u našoj zemlji. Dolazi iz Nikozije i najmlađi je diplomata u Beogradu. Ove nedelje predstavljamo vam Harisa Mauricisisa. Osim u diplomatiji, dobro se snalazi i u kuhinji, razlog više da bude omiljen kod žena. Posle odlaska ambasadora Kipra u našoj zemlji Stavrosa Vrozija, na njegovo mesto je došao Haris Mauricis. Ovo mu je prva misija i prvo imenovanje u diplomatiji. Stigao je pre 1,5 godine. Prvi intervju daje nacionalnoj televiziji. Razumljivo ima i malo treme. Zato i prvo pitanje za razbijanje leda. Kako mu je u Beogradu? Velike obaveze, a malo iskustva. Veoma se dobro osjećam ovdje u Beogradu, a naročito privatno jer imam dosta prijatelja. Za ovo kratko vreme, koliko sam ovdje, veoma sam zauzet. Raspored mi je zgusnut jer svaki dan imam sastanke i diplomatske događaje kojima prisustvujem, ali sve to mi pruža mogućnost da upoznam ljude i da razgovaram sa njima. Diplomata promoviše interese svoje zemlje u zemlji domaćina, pokušava da poboljša i otkrije mogućnosti za bolju saradnju. U kojim oblastima? Konkretno u ovoj situaciji, prvenstveno u političkoj saradnji i napretku vaše zemlje ka Evropskoj uniji. Mi Kiprani dobro znamo kako je to teško. Ovo je polje gde Republika Kipar može da pomogne vašoj zemlji. Mi blisko sarađujemo i u drugim poljima. Mi imamo neke investicije ovde. Koje? Odnedavno imamo i Laiki banku, Pepsi, Pizza Hut i Subaru. Najvećem broju Srba vaša zemlja je poznata po turizmu. Od pre 3 godine postoji vizni režim. Koliko ljudi putovalo prošle godine na Kipar? Da, mogu vam reći samo za ljude koji ovdje u ambasadi traže vize. Oko 6.000 ljudi. Ali imamo i vaše ljude iz drugih zemalja koji već imaju kiparski pasoš. To je još nekoliko hiljada. Kako je konzulat spreman za ovogodišnju letnju sezonu? Da, pripremili smo se. Sve je spremno. Stanje u konzulatu je redovno. Pripremili smo sve što treba i formulare, sve. Do pre 2-3 godine postoje i vaš avioprevoznik Cyprus Airline. Sada to radi JAT. JAT leti 3 puta nedeljno. Dobar je raspored. Mislim da je to sada sredom, petkom i nedeljom. To je veoma dobro za ljude koji lete poslovno. Odu u sredu i vrate se u petak ili nedelju. Ja, na primjer, odem u petak i vratim se u nedelju. Mnogi diplomate su predložili da napravim intervju sa vama jer ste vi najmlađi diplomata, otpravnik poslova u Beogradu. Jel? Posahrono i se, koliko imate godina? 36 on Serbian. 36. 36. Yes. Kserete servika? Only I can communicate only with taxi drivers, actually. Pravo, desno, levo. Neoženjeni ste? Neoženjen sam. Da li ste ovdje pronašli nešto vama interesantno, privatno? Pa imam ja neke svoje interese u Beogradu, da. A drugi gradovi? Putovao sam širom Srbije, od Subotice do Prištine za ovih 1,5 godina. Dole sam zatekao veoma tužnu situaciju. Vi imate donekle sličnu situaciju, vaša zemlja je podeljena na 2 dela. Deo moje zemlje je okupiran Turcima od 1974. godine. Mi godinama pokušavamo da rešimo taj problem. Mi imamo želju i pomoć međunarodne zajednice. Želimo to da rešimo i da imamo stabilno i trajno rešenje koje će zadovoljiti interese i turskih i grčkih Kiprana i sve druge zajednice koje žive na Kipru. I dolazimo do pitanja sličnosti Srba i Kiprana. Sličnosti su... Način života je veoma sličan. Mi uživamo u životu, baš kao i vi. Da li vi uživate u Srbiji? Da, veoma uživam. Imam dobre prijatelje, stekao sam za ovo kratko vreme prijateljstvo i veze koje će, mislim, večno trajati. I veoma sam srećan zbog toga. I definitivno u meni je zaživeo jedan deo Srbije. Hvala, gospodine Mauricis. I kada jednom ode iz Beograda otpravnik poslova ambasade Republike Kipar, Haris Mauricis, ponovo će dolaziti. To nije izuzetak jer iz razgovora sa brojnim ambasadorima, konzulima, ali i drugim strancima, uvek čujemo, a neretko ih i vidimo kasnije. Kažu imamo nešto što drugi nemaju. Jer u vreme globalizacije sve ima svoju cenu, a srpska otvorenost, gostoljubivost, optimizam bez obzira na krize i probleme nemaju svoju cenu. Oni slični nama to umeju da prepoznaju i cenu. Veliku popularnost bilijar je